boj, bežimo od Herobrine u Robloxu. Herobrine je došao u Roblox i postao Barry policajac. Tako da ćemo pokušati da ubijemo Herobrina i vratimo našeg Barry policajca. I ne zaboravi da udariš subscribe i like ako voliš Barrya. Idemo u video! Pokušao sam da dođem da posetim mog prijatelja Barrya i pogledajte na kog sam naišao. I pogledajte, još i prdi kao i Barry policajac. Ne, mi moramo da osvetimo Barrya za ovo kidnapovanje. Jer ne želimo Herobrina i želimo da ga pošaljemo nazad u Minecraft, ljudi moji. Herobrine je mesto u Minecraftu, a ne u Robloxu. A Roblox se zna koje je. Tu Barry policajci, ali pogledajte, on je ceo zatvor pretvorio u Minecraft. Imamo obsidijan oko nas, bukvalno nemoguće da iskopamo rupu sad. Također imamo diamond blokove gdje skačemo po njima, pa daj da pokupim neki diamond blok kad je za džabe ovdje postavljen, ljudi moji. Ajmo mi da prelazimo i samo i da ne pipamo ovdje lavu, ovo nam je otvoreno, ne znam zašto. O, pada moja ženska prijateljica. Ćao, gospođice, ženska prijateljica, ne! Pao sam jako, ženska moja prijateljica, ajmo da pobegnemo odavde što pre. Ženska moja prijateljica, ti si ostala tamo, šta da ti radim? Moraš da ostaneš sama, a mi se nastavljamo našu avanturu. Ne, dolazimo sad u dodir sa Herobrinom, pa to mi ne treba sad uopšte. Mislim da sam se pripremio psihički za ovog Herobrina, samo moram... Ne, puna si Herobrine, beži, ne želim da završim ko Barry policajac, please, molim te me pusti Herobrine, please, ne mogu da se dotaknem gore, vidi još i prd, ima boost, upakovao sam te, ne, popeo mi se gore, ne. Ova tuča sa Herobrinom se definitivno nije dobro završila, sad direktno idem na stepenice, please, nemoj više da me pipaš, ja ti kažem da ne, ima da te osvetim za Barrya policajca. E, debeli, pa zašto si ušao u Barryjevo telo? Da si sad normalne debljine, sad bi mogao da se popneš u stepenice, ali šta da ti radim? Mi odosmo dalje i pratimo putokaze da nađemo našeg Barrya policajca i da ga osvetimo. Prolazim nazad kroz ove ćelijske tubice reke i idemo napolje. I ovo u Minecraftu smo celom, brate mili. Neko prdi, čujem neko da prdi. Jel nekog ima ovdje da prdi? Nema nekog, neki krv ovdje. I ovdje i krv imamo, čak uzimaj lopatu i kopaj dole. Ko zna šta ćemo da nađemo u podzemnom svetu, samo da nije neka lava. Dijamante i zlato, vidi ovo. Pa daj mi malo ja da ponesem kući ove diamond blokove, čoveče. Koliko izgleda, ovo je dobar i bogat zatvor, čoveče. Pa daj da hoću ja da završim ovaj zatvor, da malo posudim ove dijamante i da odnesem kući. Ali ajmo da nastavimo mi, da se ne zavlačimo s ovi dijamanti. Ulazimo u kostursku glavu, skačemo ovdje da vidimo šta imamo zanimljivo tu dalje. Okej, imamo neke lopte i ostavlja neka vatra, se ostavlja. Dobro je, tu smemo vatru da pipnemo. Ajmo samo, beži, ne. Dobro je, stigo sam. Sad smo u nederu, brate mili, bokolo je ovo neki neder, ja mislim da se tako zove. Samo da prođe ove lopte kamene, samo da mi ne dođu neki, oni, kako se zovu oni pigmeni, svinjske glave i to pigmeni, nemam pojma kako se, zaboravio sam. O, nije pigmen, ovo je neki, brate, strašan, šta mu se dešava i češe guzicu moju malu, mislim njegovu malu, ne dire me. Please, o ne, Herobrinu, sa oklopom, please, Herobrinu, možeš da prođeš kroz ovo, nisam znao da možeš da prođeš, please. Ne, mislim da nam je ovo kraj, ljudi moji, jer nisam znao da može da prođe kroz ovo. Klikći, sam uspeo, ne. Nadam se da sam uspeo da podignem, jesam, podigo sam ovo i bežimo sada, beži, samo beži. To je to, penji se gore i ne pitam se ništa, moramo da izađemo što pre iz ovog nedera. Pogledajte ovo, ceo Minecraft svet je postao samo zato što je Herobrine došao, najukletiji na svetu karakter u Minecraftu, tako da penjemo se gore, pogledajte što se dešava ovde. Popeli smo se gore i daj mi da popijem neko Minecraft piće i da krenem da trčim po diamond blokovima. Ljudi moji, pišite mi naravno u komentarima da li bi volili barem jedan ovaj diamond blok da vi imate, bukvalno bi mogli da kupite sve na svetu. Želim da vidim šta se nalazi dalje, ljudi moji, odavde, da li će me sačekati neki strašni Herobrine na kraju. Penjemo se gore, samo da nađemo Herobrina i da se suočimo s njim i da mu pokažemo ko je najjači ovdje u ovom zatvoru, a to je naravno Marfika, a posle Marfike ide Barry policajac. Okej, trebaju mi stepenice za gore. Gde da nađem stepenice sad? Daj mi stepenice da su ovdje, please. Stavljamo ih ovako ovdje i da uđemo gore. Bukvalno
da li mogu da dohvatim, mogu da dohvatim. Ajmo, penjimo se najlaganije. Jao, sad vetrovi, mrzim ove vetrove, samo skači sad Marfika da požuriš i da skipaješ ove vetrove. Ovo sam prešao jedno 100.000 puta, pa ajmo još jednom da pređemo. Nadam se samo da je Herobrine popravio one cevi gore, jer definitivno ako nije ih popravio, nije ih popravio. Pogledajte, da li je moguće da ih dalje nije popravio? Pa brate mili, bar ih nije popravio, mislim da će barem Herobrine. Gasimo i treću cev da možemo da prođemo dalje i sve smo bliži konačnom fajtu sa Herobrineom. Nikakvih poteškoća nema za mene i prolazimo sada i ulazimo naravno u ventove. Najomiljeniju moju stvar na svetu, ventovi, bukvalno bez ventova ne mogu da živim, a znate kako je sad. Posle ventova idu ventilatori, brate mili, moram da odaljim kameru, ništa ne vidim. Mislim da smo ovo toliko puta prešli da je postalo easy za mene, tako da ćemo i lagano i ovo preći. Samo želim, jedva čekam da susretnem Herobrine i da mu pokažem ko je tata. Gde sad beše izlazimo, samo me to zvano... I kuhinja. Piggy Kuhinjman, što god je ovoj prdi, brate mili, zašto je on u kuhinji i kakva je ovo svinjska glava od ovoga, beži svinjo, villager the chef, villager posto šef, brate kuhinje. Ne, samo uzmi bazuku i sad ćemo da ga izrešetam u glavu jer je Nubara jedna i pomaže Herobrine, mislio sam da smo ti i ja prijatelji, šefu moj. Promašio sam ga, i vidi ga, skače debeli. Alo debeli, stani bre, svinjska glava, moram da te uništim, stani dok te ja pucam s bazuku. To je to, majku ti poljubim ja tvoju, pomeri se od mene više. Padamo sada, ne znamo ni mi gde, samo se nadamo da ćemo se susreti sa Herobrineom. Please, samo da preskočim, to je to, profesionalno preskakanje. I gdje smo mi sad ovo, pogledajte, sve je ofarbano u plavo-belo. Došli smo do egzita, šta? Kakav je ovo egzit? I jao, laseri, znao sam. Laseri, uskoro smo na egzitu, ljudi moji, čim mi piše egzit, to znamo da smo jako blizu. Samo da prođemo ove male, brate, kako se zovu laseri? Bežite od mene, laseri. I posljednji laser, molim te da pređem profesionalno, samo to je to, upadaj gore. I sve smo bliži Herobrine, pripremi se, ja sam došao naoštren da te ubijem i da ti pokažem ko je najjači. Znači, moramo da vratimo barija, znam da sam rekao to 100 puta, ali stvarno mi nedostaje barij. Ali navikao sam da je ovo barijev zatvor i nič. I drugi, ajmo da stavimo, ovo, da li ćemo uspjeti iz prve ovo da pređemo, stavljaj ovdje, to je to, pravo, centrirali smo ga baš dobro i ovdje smo nacentrirali, možda da ponesem ovo da ga udarimo, ako mi se sad pojavi Herobrine Megatron, brate mili, daj mi bazuku i odmah krećem da ga pucam, doći, e sad sam te čekao, ceo dan sam te čekao, da izađeš sa mnom, jedan na jedan, nube jedan. Okej, gdje si, pogađam te u ruku. To je to, lomim ti ruku, ne, da me pucaš, beži da me pucaš. Malo, još malo da ti uništim ruku. To je to, prva ruka ti pada, još jedan udarac. Pa kako ti nije pukla ruka, ej? Nube jedan, mora ruke da ti puknu. Ovaj Herobrine uništim, izgleda da mu ne radi jedna ruka, ostala još samo jedna. To je dobre, pukni kad ti kažem, nube jedan. Nikad više da si se vratio ti u barijev zatvor i to ti je zabrana sad i zauvek. Sada nas voze policijska kola i nadam se da ćemo da se odvezemo nazad u barijev zatvor, ljudi moji. Jao, Bariša moj, pogledaj ga, on lepo prdi, nedostajao si mi, nisam mislio da ću ikad to reći, ali Bari, veruj mi da si mi nedostajao. To je to što se tiče ovog videa, obavezno pogledajte prošli video ako niste, a mi se vidimo u sljedećem videu, ćao!